In-game. Veliki pozdrav svima, uživo smo. 5-5-5, Joki, crtica, koja tri broja? 3-3-3. Looking for game. Ajde, Čame i Ćopić, upadajte, brate. Kako ti izgledaš, bre, Joki? Znaš ti kako on izgleda? In-game. Palavije. Ko si boja, brate? Ko si boja? Čekaj, jer... Reku ti, Joki. Plave si boja. Ma, ovo i mene opisuje sta pasta, brate. Kaže me... Devoj Čam, sine, žvalavi onaj rolat čuku vremena, brate. Čam, aj pošalj sliku u Discord, brate. Imam ja njegovu sliku kako jede rola. Pa on jede svake sekunde. Ja zaboravio sam stavim kakvu counter da stavim. Joki, zaboravio sam, brate. In game, čekaj da vidim možda hoće. Šta? A više ne vidi mi se slika na live-u. Čekaj, hoću da ugasim, ovo mi ne treba. Čekaj da vidim šta mi piše na live-u. Gdje je tamo? Vidi kakav mi je thumbnail, brat. A, če da se smanjim ja da se ne slušam sam sebe, brat. Viš, neće mi se stvori CSGO, kako sam biše to radio, zaboravio sam. Nije valjda moram ceo stream da prekidam, brat. Možda kad uđu u game, ajde pa ćemo ovdje. Ćao, pa ću ovdje žalje sliku u Discord DM. 75 suba, alo, pa ja sam sad, pa ja sam baka prase drugi, bre. Aj, Ćopić ću da izađe sub, znaš kako će da iskoči sub na live-u, bre. Aj, sad ću da testiram, aj, mi samo invite-ujte, bre, i ne znam da je čamo piš. A čam, ne znam, ja te nemam za prijatelje, bre. To nema, nija niko, bre. Čekaj, reci kad se subaš da namestim, ja, bre. Stvari mogu da dodam čama sad, ja mislim. Ćopiću, daj mi kod. Ćopiću. E, pa sad će mi igrajte čam, samo da... Čam nije živ, ajde dođete. Ja ću pare streama. Ajde čam me, brate, tebe čeka ljudi, brate. Emre, prost, po. Ma hajde bre, jesi... Čekaj, ja mislim tebe imam za prijatelja, sad ću te naći. Nemaš, sad sam te invite-o, brate. Sam mi kod, molim te, Ćopiću. Da, Ćopiću, što ne daš kod samo, ne mogu, moram da znaš tim, a mrzi me. Buras, dve sekunde ti je to, znači... Samo moraš kod da kažeš svakako, evo, i da si mi poslao zahtjev. Priče. Da, moraš kod da mi kažeš. Znaš gdje da vidiš kod? Ma, brate, jel si svestan, znači, gle, idemo ovdje, pošaljem ti frame request. Aj, samo daj, molim te kod, samo to daj, mnogo je to, evo ideš, ideš kroz desno, piši ti frame request, ideš dole, imaš plusić, i ideš u kopiju. Ma, ne, ja mogu da dajem kod, samo mi invite. Ovo je gori od mene, brzo. Da, ovo je gori nego... Ja, mislim da možemo ti uradimo s kodom nešto. Ne možete ništa, nego mi invite normalno. Čame, kako on izgleda, brate, s kim se on družio, ja ne znam ko je. Nisam, ni ja znam dok nisam, dok nisam vidio na slici. Pa aj pošalj sliku neku na Discord. Aj, postat ću samo da, ne mogu da te, ne mogu zato što nemam kupljeno na Steamu ništa. Aj, Ćopiću. Ne mogu, ja ne mogu doći da vidim da si mi poslao friend request. Ja, Ćopiću. Samo daš kod, alo, je li normalno? Evo, daću vam kod, bre, opusti. U koju školu ideš ti? Teslo. To je Miške, bre. Poslao sam ti kod. Idu petak. Si gotov, Ćopiću, kako ćemo ti grošiti? Mata Strike mi nešto poslao, ajde ga ceptam, Mata Strike. Dim. Izvinjam se gledocima, imamo tehničkih problema. Ne
Jer da će pališ stream. Nastavljamo za par minuta. Ja će nova ljudica srebrna i sa Boki mental kreten. Boki mental kreten. Ja mislim da mi neće, morat ćemo... Imamo petog, ne? Nemamo, brate. Evo, mislim da sam izgubio 10 za redom, imao sam po 30 kilo ovdje. Brate, ovo će biti krvavo da dobijemo, brate, sa... Sa Ćopićem. Ćopiću, kako su ti silver, kad ćeš da uđeš u goldu, brate? Ja u goldu na 2 upao još u sezonu. Znaš da je on jedini silver od nas, ja mislim prosto. Višk je bio silver pa je ušao u gold. Tu kad ne igram, brate, counter, šta ti kažem? Ja znam, znaš osnovne, bar, nisi velja ko Boki da ne znaš ništa. Znaš short, long. Znam, dobro, pa igra ja, ne igram ja prvi put u osnovu. Kako izgleda živo me zanima, ja neću moći je spavno. Mene je baš zanimalo, brate, sad ću ti pošli sveći. A kako s kim se družio, brate? Buras. Je to mi sa Galićem. Ko je Galić, brate? Je li ušlo? Čopić nema ga. A share screen, bre, na ovom... Nema sliku gdje mu se vidi faca. Pa kakav je to Instagram, bože mi sad ću. Ja sam vidio to. Kako izgleda? O, Boki. Koji ni nema slike, brad. Ajde, start. A Boki, ja svi znamo da je Bumblebee mali, brad. Evo ga, Cepto, brad. Da smo možda i vi na ovo, brad. Čekaj, sad da vidimo da li će da mi snima. A nije bio pre Bumblebee, pre je bio Kostor mali. To, pa gdje ima 10 godina. Ma nije ni desimo. Ja da vidim šta se dešava zvezda, da li brate pobija, brate. Ide ga. Sve kad sam došao bi ovaj kraj, ovako vidim Bokija malog mental, nervirao me, znači, znaš koliko me nervira, brate. Ma on je nervirao sve živo, bre. Pa i sad te nervira, brate, ništa. Pa da, brate, bi uvijek mental, nervirao me, brate. 75 su, mamar. Tu je bio i nemće, mislim, kad sam ih namotao tamo kod onog drveta, kad su pretekali, brate. Neće se. Kad sam malo pre došao, pre jedne dve sekunde, kad sam došao. Ne. Hajde Zvezda vodila 10 razlike. Sad gubi... Sad izgleda da čovjek. A igra basket igram. Pa ja ušao u Partizan Zvezdu, u basket utakmice, ono sve crnci, brate. Bilo mi muka, gledam ova. O, sam ga bom tapovo, cveti. Znači, hajde, cveti ću. Ne! A ne, malo me ovo izvezno na... A morat ću ga sin stream, mrtu. Ma ne, nego... O, brate... A ne vidim ga, brate, kako se maskira.